Projekat Korak po korak u 3D štampi je peti po redu koji Tehnička škola Pirot realizuje u poslednjih godinu i po dana u sklopu Erasmus Plus programa. U Pirotu trenutno borave 14 učenika i 4 nastavnika iz škola Goce Delčev iz Severne Makedonije i First Apple of Elefdoropoli iz Grčke. Prva aktivnost pod nazivom Od ideje do 3D modela počela je u Tehničkoj školi i trajaće naredna 4 dana. Tehničar za kompjuterske upravljanje CNC mašina ne može se uopšte realizovati bez 3D štampe, tako da će biti i priručnika, bit će edukacije, bit će osposobljeni i nadam se će projekat biti od ogromne koristi, od ogromnog značaja za razvoja, kao što rekao, ovog područja rada mašinstva i obrade metala. I znate da se ovde razvija one tri najvažnije i najbitnije kompetencije. To je sticanje novih znanja, veština, navika, kulturološke kompetencije i jezičke kompetencije, pošto sve to ide na engleskom jeziku. U svakom pogledu šire se znanja i ta znanja se primenjuju. Mi smo se odlično opremili, odličnu opremu imamo i sve ovo možemo da propratimo. Deca će u svakom slučaju najviše dobiti. Koordinatori projekta zadovoljni su organizacijom. Ističu da je najvažnije razmena iskustava i sticanje novih znanja. U pitanju je priručnik vezan za 3D štampu koji se sastoji iz tri celine. Prva celina će biti ovde realizovana kod nas i u pitanju je 3D modeliranje u softverskom paketu FreeCAD. Druga celina priručnika biće realizovana u Makedoniji i u pitanju je vezana je direktno za 3D štampu, problemi i izazovi. I treća celina biće realizovana u Grčkoj i u pitanju je 3D štampa u industriji. Nas kao nastavnika iskustvo, razmena iskustva sa drugim profesorama, sa drugih zemalja, što će nam doneti da podignemo nivo znanja kao nastavnik. Decama ima da pomogne to što će da se druže, da razmene iskustva, da vide kako se radi u našim školama, kako se radi u školima drugih zemalja, da mogu da razmene znanja, iskustva, pa možda i neke ljubavi. Drago mi je što smo uključeni u ovaj projekat. Važna je učenička razmena. Važno je da deca razmene svoja znanja, ali i mi profesori. Učit ćemo o mehanici i elektrotehnici. Očekujem da ovaj projekat bude veoma uspešan za sve nas. Planirana je po jedna petodnevna poseta školama učesnicama projekta. Projekat će trajati do 31. marta iduće godine. Poslednjeg dana posete Pirotu učesnici projekta obići će D-Company, gde će vidjeti kako funkcioniše 3D štampač sa metalom.